Pitam se šta je ovo? Mislim da su to moji omiljeni rezanci. Prvo kartice. Super, ja ću lizati. O, a ja ne radim ništa šteta. A ja ću danas lepo jesti. Odlično. Da vidim. O, tamo se nešto pomera. Da vidim. O ne, to su larve. Nije mi dobro. A mirno diši duboko, draga. Evo ti štapići, uzmi i jedi. Jako se plašim insekata. Dobro, sve je u redu, hvala bako. Moram da se smirim i koncentrišem. Da, počinjem. Ne mogu. Dobro, Wednesday, uzmi to. Diletanti, zar vi nikada niste jeli larve? Devojko, ustaj. Hajde, otvori usta. Eto, svaka čast. A možeš isprati usta specijalnim sredstvom, izvoli. Hvala puno, bako. Ne, samo nemoj piti, to ne sme da se guta. Otrovaćeš se. Nije mi dobro. Živa sam. Najviše na svijetu, a volim pržanu hranu. Zato ću dodati malo vatre u svoje jelo. Idemo. Gotovo. Sada mogu probati. Kakav užas, Wednesday jede larve. Jao, jadna. Odiše poklopac, zombi, a nešto nije raspoložen. Onda možda Wednesday. Ovo je smrdljivi beli luk. Vampiru se ovo sigurno neće svidjeti. Hajde da vidimo vaše kartice. Zombi će da ga liže. Wednesday odmara. Ali vampir će da ga grize. Ne, neću to raditi. Nisam mislila da si ovakva kukavica. Zar se stvarno plašiš ove mrvice? Prestani, mogu isisati ostatke tvoje krvi. Dobro. Hajde, polizat ću beli luk. Eto, gotovo. Svidelo mi se. Smislio sam sjajnu ideju. Wednesday, gledaj me u oči. Zaklinjam te da pojedeš beli luk umjesto mene. Wednesday, moraš pojesti beli luk. Wednesday, jedi beli luk. Moram jesti beli luk. Jedem beli luk. Ja moram. Treba staviti prst u njegovo uvo. Joj! Fuj, ovo je odvratno. Vampiru, zašto sam jela beli luk umjesto tebe? Sad ću te onesvestiti. Kako lep kostim imaš, ne mogu da se nagledam. Bako, ne ometajte se. Šta je to? To, imam sreće. Neka se i meni posreći, molim te. Dobro. Ne sviđa mi se ovo. Ne, morat ću da jedem to strašno. Bako, smiri se. Svakako ja počinjem. Dakle, da vidimo šta imam ovdje. Kakva zanimljiva stvar. Pitam se šta je to. Dobro, vreme da ispunim zadatak. Idemo. Nije loše. Bilo malo ljuto, ali svidelo mi se. Eto, drži, sad si ti na redu. I šta da radim sa ovim? Da, shvatila sam. Nešto se plašim da probam ovo. Jao, kako ljuto. Izgleda da će sada biti požar. Ajoj, kako peče. Moram brzo nečim da se rashladim. Hitno mi treba pomoć. Da, to je baš ono što mi treba. Da, kako prija. Sad mi je mnogo lakše. Šta to baka radi? Ti si me spasila, Mila. Daj da te zagrlim. Ne treba. Hvala ti. A mogu li ja biti prva? Super, hvala puno. Wow, kakva lepa tortica. Ne žurite, ljudi. Prvo kartice. Ja mogu da ližam tortu, super.
O ne, to nije fair! O da, kakva sreća. Kakav miris! Ja ću da počnem. A vrlo rado ću polizati ovu tortu. O, da, to je preukusno. Šteta što mogu samo da je ližem. Mada, i tog mi je dovoljno. Prelepo. O, ovaj fil je super. O Bože, torta je sva u tvojoj pljuvački. Odvratno, ali nema veze. Imam rezervni plan. Mamice? Da, ja sam u redu. U redu sam. Wednesday, šta to radiš? Ne razumem. Zašto ona sipa zemlju po torti? To je tako odvratno. A ja mislim da je tako mnogo bolje. Super, sada torta izgleda veoma primamljivo. Spremna sam da je probam. O da, to je druga stvar. Bože, ona jede sirovu zemlju! Povratit ću! To nije sirova zemlja, već čokoladne mrvice. Da vidimo. O ne, to je bodljikavi kaktus. O ne, ne želim da ga ližem. To! A ja? O ne, moram da ga jedem. Wednesday, počni! Dobro. Ajoj, kako boli. Imam ideju. Drugari, pogledajte šta je tamo. Vreme za prank sa lažnim jezikom. Učinilo mi se. Dakle, sad ću polizati kaktus. O, mamice, kako to radiš? Jesi dobro? Da, samo moram izvaditi sve iglice. Ne mogu da gledam to! Jadna ona! Kako to radi? Ha, poverovali su. Ko je sledeći? Ona izgleda da sam ja na redu. O, a znate, dobila sam ideju. Mogu iščupati sve bodlje uz pomoć pincete. Da, to je genijalna ideja. Super! O ne, rastu mi dlake u nosu, a moram i njih iščupati. Kako boli. Uj, ti više nisi moj crush. Odvratno! Ups, ispala ružno, ali dobro. Zato sada mogu mirno da zagrizem svoj kaktus. O ne, on je odvratan, fuj. Izvinjavam se. Šta to tako smrdi? Da to nije možda od mene? Valjda nije. Da vidimo. O ne, smrdljive čarape. Ozbiljno? Ne. Odvratno. Devojke, uzmite kartice. O ne, ja neću da ih ližem. Da jedem čarape. Ozbiljno? Dobro, blago meni. Ovo je odvratno. Ne. Ja neću. Nema šanse. Zašto? Zašto me terate? Jao, kakav užasan zadatak. A mogu li prvo da je operem, jeli? Uj, kako prljava. Sad ću povratiti. Treba mi kesa hitno. Izvinite, devojke. Nisam mogla da se sudržim. Julie, hajde sada ti. Fuj, odvratno. O, znate? Enid je u pravu. Da mi ne bude neprijatno da jedem ovu smrdljivu čarapu, treba je samo oprati. To je super ideja. Sipat ću prašak u korpicu, staviti čarapu unutra, a zatim uključiti veš mašinu. Eto, ostalo samo sačekati. Da, ja sam genije. Eto. Ovako je mnogo bolje. Miriše na svežinu. Sad ću još ispeglati ovu čarapu. Da. Još malo. Gotovo. Sad sam spremna da probam to. A? Kako zabavno. Je li neko video možda moju čarapu, gospodo? O, evo je. Hvala što si je oprala, devačice. Sad ću je obući. Odlično. Ćao, devojke. Ajoj, kakav užas.
Plašim se da skidam taj poklopac. Imam loš osjećaj. Wednesday, hajde ti. Dobro. O, kako odvratno. Okrećemo kartice. O ne, ja grizem, fuj. A kod mene opet ništa. Kakva šteta? A ja ližem, pa šta je to? Ko mi je to stavio? Dajte mi svoju krofnu. Ona izgleda užasno. Ja mrzim brokoli. Miriše odvratno. Zatvorit ću nos i polizati. Kao da sam polizala travnjak. Užasno. Enid, hvatej, sad ti. Stvarno? Okej, moram da zagrizem to. O, ideja. Dodat ću malo svog stila u to. Šlag i slatke konfete. Da, to će biti baš ukusno, sigurna sam. Wednesday, vidiš šta je smislila? Eto, sada to izgleda malo bolje. Mogu da jedem? Probat ću. O ne, izgled je lep, ali ukus i dalje odvratan. Sad ću povratiti. Šta da radim tačno? Da vidim šta je u rancu. Ništa od ovog ne odgovara. Enid, sad čekaj još par minuta. Ne mogu više da čekam. Postalo mi lakše. Hvala. A ovu krofnu ne želim čak ni da vidim. Čini se da nas čeka nešto ukusno. Tugo, da li si nešto čula? A ni ja nisam. O, šta to miriše? Pa otvorite to već! Ovo su bube švabe? Bez panike, uzimajte kartice! O ne, samo ne to. Da li ti je tužno? I meni je. Jesti buba švabe, to je užasno. Ali ja neću morati da ih jedem, dobro je. Mamice, plašim se. Dođite ovamo, kome govorim? Pobegli su. Nećete pobeći od mene, eto vam! Što? Jesi li izgnječio buba švabu? Bože, kakav užas! Ne plači, Tugo. Bez njih teo nikoga da uvredi. Zapravo htio sam. Dobro, sad ću probati. Ne, ovo jelo nije za mene. Tugo, sve će biti super. Dakle, ne boj se, buba švabo. Sad ću te brzo izlečiti i bit ćeš u redu. Aha, spremna sam. Sad ću je reanimirati. I udarac. Eto vidiš, Tugo, jesam ti rekla? O ne, kako to? Nije uspjelo. Moram da pokušam još jednom. Obavezno ću uspjeti. Aha, pa šta je to? Ništa ne pomaže. Ne brini, Tugo, uspjećemo. O ne, kakav užas. Šta? Radost, uradi nešto! Sad ću. Eto, vatra je ugašena. Ali buba švaba izgorela. Sada moram probati ovaj ugalj. Dobro, sad ću. Ne, molim te, nemoj da je jedeš. Jadna buba švaba. Bako, probudi se. Ja ne spavam, ne. Treba skinuti poklopac. Je li to hrana za pse? Vreme za kartice. Poli nije lepo varati. Wednesday, uzmi. Nemam ništa. A ja? Ližem. A ja? Grizem. Kakav užas. Ne želim jesti tu hranu, ne za pse, a ja sam čovek. Bako, ti si starija, tako da te puštam da budeš prva. Jao, pa dobro. Sad ću brzo uraditi to i zaboraviti. Taj miris je teško zaboraviti. Fuj. To je gore nego mačija hrana. Ej, prestanite da se smete, baki. Hajde da vidimo Poli. Bije. Okej, probat ću je. Jao, ne mogu. Kako smrdi? Bako, mogu li da ne jedem to? Ne možeš. Uzmi kašiku. Baš ti hvala. Misliš da će mi sa njom biti lakše? Okej, pokušat ću. Znate šta? Sviđa mi se. Jesam li dobro čula? Sviđa joj se? Da, mnogo. Sad ću namazati hranu na hleb i bit će još ukusnije. Super.
Zadovoljna sam. Bako, možeš li mi to svaki put da praviš za doručak? Dušo, imam samo mačju hranu. Mogu li ja? Ne, plašim se. Ma hajde već! O da! Ja baš volim ljutu papriku! Ha! Brzo uzmite kartice i hajde da je probamo! A, kako to? Propuštamo rundu! Besan sam! O ne, izgleda da ću morati da jedem ljutu papriku. Dobro, ja počinjem. Sad ću polizati. O, znate, to uopšte nije ljuta, super! Kako ni ljuto? Hajde, probaj bolje! Eto, izvoli! Baš ti hvala. Let's go. Dobro, sad ću polizati malo. O, ne! Kako ljuto! Gori mi iznutra! Treba mi pomoć! O ne, mi nemamo vode, šta da radim? O, napunila sam čašu. Radost, izvoli. O, baš ti hvala, ti si najbolje, Tugo! Da, super! Ne želim da te plašim, ali sad je tvoj red. Jao, mamice. Ja se mnogo plašim. O, kako ljuto! Osjećam vatru u ustima! Čekaj, imam ideju! Hajmo! Ćao, devojke! A ovo ću i ja pojesti! Obožavam papriku! Polako, sad ću ti pomoći! Eto, je li ti lakše? O da, kakvo olakšanje. Baš mi je drago.